jeste, braćo Rača, dobrodošli napokon u novi klip. Pazi, danas je glavna tema, glavna zvezda ovog klipa. Pa, ti brate, široko, ozbiljan auto. A ne više ove smeće. A, realno. Reci ti meni šta to radimo danas. Je, danas konkretno, brate, menjamo felne. Znači, došlo je na red široko, radimo transformaciju kompletnu. Već je Đape nešto odradio na autu, sad će tačno da vam pokaže o čemu se radi. Znači, Air Branik, iz jednog razloga, zato što on ima jedan otvor za auspuh s leve strane, drugi s desne. De auspuh? A, evo ga. Stavljen je Air Branik umjesto obično koje je bio. Ima isto ova proširenja ovde, to je isto razlika. Difuzor sa maglenkama, maglenke su sad ovde, ranije su da, bile da, tu. Da, i generalno, kad dođu topovi, kad popune ovde ove rupe, mislim da će biti baš prava priča da. I bit će onako... Poradili smo još jedan detalj. Izgledat će baš dobro. Ovaj ovde deo je bio nekoj boji, ne znam nijak koje, plastičnoj. Boja auta i piano black, opet isto s druge strane. To mi već 5 konja dalo, tako da. Sad menjamo šta? Sad felne, brate. Nećemo još da im otkrivamo koje su. Idemo sada u City Pro Car po njih, vidit ćete o čemu se radi. Da vidite kako će da ispadne u narednih par dana isto izduv, pa, daj Bože čak i sutra da ga uradimo. Pa sutra bi trebalo, nadam se. I onda će realno biti kompletan, možda eventualno još distanceri pozadi i napred ako uopšte bude trebalo, ali to ćemo da vidimo kako će uopšte da izgleda. Transformiše se široko, danas za koliko jedno 20 konja, brate, sigurno. Pa sigurno je, ona nalepnica pozadi. I... Šmekerska. Verovatno ćemo i da stavimo zadnji difuzor kao što je bio isti na Golfu. Tako da, dobrodošli braće, još jednom novi klip. Krivo mi iskreno što nismo snimali ništa za ova dva meseca. Eto, izašla je pesma u međuvremenu, ko nije čuo, ko nije video, brzo može da pogleda to na našem kanalu. Nadam se iskreno da vam se dopalo, potrudili smo se, uloženo je dosta truda. Ko nije opalio like, neka to uradi obavezno, mnogo nam znači. Tako da, eto, došao je široko na red, radimo transformaciju široka koju ste dugo iščekivali, o kojoj smo vam pričali. I iskreno jedva čekam da vidim kako će to Đape da sredi auto. Idemo u City Pro Car da završimo felne kod naših drugara. Hvala im puno što su nam izašli u susret. Možete da ih posetite, imat ćete link dole u deskripciji. Obavezno svi na njihov profil, ko nije i ko ne zna ko su. Vidjet ćete o kojim se felnama radi. Mislim da su idealne za ovaj auto, pogotovo na ovu boju. Takođe, bitna stvar što se tiče delova za Audija. Odlučio sam se da radim Stage 3. Dižemo auto na neverovatnih 500 konja. Biće jedan od najbržih hatchbackova u Srbiji, ako ne i najbrži. I ono, bukvalno ne mogu da zamislim kako će ići auto. Jer sada mi je stvarno prebrz. Nisam se još navikao na ovu snagu. I dalje me oduševljava iz dana u dan, baca mi osmeh na lice, jer stvarno je konkurent i stvarno preznaje svaki ozbiljan auto. A šta je sve to od delova na auto, koliko je generalno uloženo u sve, o tome ću da napravim klip posebno, ali to ću sve nakon što stigne sve to i nakon što montiram. Tako da to je to što se tiče daljih dešavanja. Delovi su na putu, poručeno je sve, trebalo bi sve da bude tu do kraja meseca i da se pakuje, da se radi. Hteo sam još jednom svima da se zahvalim na neverovatnoj podršci, stvarno ste izgrmeli. Hvala svima puno, stvarno znači mnogo, motivišete, podstičete za dalji rad. Tako da stižemo sada u City Pro Car, vidimo se čim budemo tamo i da vam pokažemo koje su to felne u pitanju. Stigli smo u City Pro Car. Ovo mi je dnevna soba, ovde možemo popijemo pića, ako ste raspoloženi. Ovo je onaj čuveni kauč, brate, ako se ne vara. Pa, razumeš. Tako da, da. Čekaj, dođe vamo, im pokažemo ovo glavno. Aha. Šta si ti to uzeo? Realno uz teget. Mislim da će ti ide bomba. To ja kaj ga uzadim, to ti otprilike po mojoj meri rađeno. A evo ga pravi za mene, bre. Ali mislim da će ovaj volan da padne. Mnogo dobro leži u ruci. Ko to dobija nove cipelice? Ti uzbuđen, brate. Brate, jako iskreno, ovo mi je prvi put. Inače, volan koji ste videli malo pre, definitivno uzimam. Jer ovaj volan što je trenutno na Audiju, stvarno je prelep i sve to stoji. Ali ima jedan problem koji malo bode oči, barem meni. A to je ovaj veliki airbag ovde u sredini. Videli ste na onom volanu od RS-a koliko je manji, koliko je uvučeniji. I mislim da je mnogo lepše, iskreno, da im pokažemo čuveni izduv. Ha, brate, jednački, brate, a? Vidi, reći ti samo da je 5 puta lepši. Nera, moguće, brate, ono... Kako izgleda auto, burazi, sme ovako. Nazad ćemo morati, nažalost, distancere, da stavimo barem ono, pola santimetara, santimetar. Mnogo je širok, brate. Tako da, to je to što se tiče felni. Idemo sada na pranje, pa mi se gledamo ubrzo, braću, čao. Tu je stigao i M5, sad ćemo da se provozamo, braću, da vidite kako ide ova mašina. Pitanje je jedan od 400, first edition. 600 konja, auto brutalan. Tu je M5, tu je GTR čuveni. Auto je definitivno jedan od najbržih u kojima sam se vozio.
ovakve trke ne gledate nigde nego samo na našem kanalu jer smo najjači, imamo najbolje automobile. GT R je dobio trku, ali nije prva, nije ni poslednja. MP će verovatno isto da se radi, tako da ovaj GT R će dobio još jednog konkurenta u Beogradu. Trenutno jedan od najbržih auta u Srbiji. Pa nadam se da vam se dopala trka, snimili smo koliko smo uspeli. Pa nadam se da ste uživali, braćo. Pa gde ste, instituciju rača? Stigli smo po Đapeta, novi dan, nova avantura. Idemo da zamenimo volan o kom sam vam pričao, jedva čekam bukvalno. A onda idemo da snimimo široka, da vidite kako se čuje, kako je ispao izduv. Čekaj bre, čujem da je to pao neki novi izduv, a? Pao novi izduv, pala nova felna, brate. Jo. A paš će novi klip, evo ga, posle koliko pada, mjeseca. Posle dva mjeseca pada najjače, onako do sada. Jel to ono što će biti redovnije sad što si najavio? Pa vidi, sad realno, imamo svašta nešto u planu, to sam im već pričao, radit ćemo svašta još na kolima, mislim da ćemo biti malo redovniji. Evo, treba sam ti kažem, brate, ja se, brate, rodio u kanalu. Pređeš rukom, brate, ono, osjetiš prašinu, brate. Jer je auto nekad, jebote. Koliko je lepši, brate. Jeste, dosta, brate. Kakva mašina, brate. Čekaj, koji je auto, koji je motor u pitanju? Golf 2.19. Koliko konja? 220. Koliko kila? 930. I stavili smo novi volan, braćo, kao što vidite, meni se mnogo sviđa. Izgleda ozbiljnije. Mnogo lepo leži u ruci i eto, još jedan detalj. Uz to ćemo najverovatnije da preslačimo i ručicu menjača, kao i tablu, da se eto ukombinuje s ovom Alcantarom. Mislim da je sad vreme da odamo po široko i da im pokažemo... E, ljudi, šta je izdu? Tako da je. Se mi razumemo neke stvari od u startu, bre. Imali smo još jednu malu avanturu, krenuli smo po široka, međutim, pošto se neko nameračio na nas sa vrha, saobraćajci su dobili poziv da nas eto zaustave na sred mosta, u sred špica, ostali smo bez tablica, verovali ili ne, samo zato što nemam atest, auto je tehnički ispravan, zatamljen je po zakonu, naprijed je 30%, pozadio 85%, jedini je problem što nemam atest, zašto ga nemam, zato što nisam teo da plaćam tehnički dva puta i da se cimam dva puta, jer jednostavno može sve da se završi pred registraciju, idemo da parkiramo auto, pa ga teramo na šlep. Mada dobar je gas ovako, iskreno, osjećam se kao da sam pod nekom pratnjom ovako kad me prate iza. Glupo je, realno, zovu saobraćajci i daju im dojave kao da smo ubili nekoga i baš je ono apsurdno da ne mogu ni da nas otprate ni da nas odvezu do tehničkog pregleda, nego moram da parkiram auto na drugom delu grada, da zovem šlep službu, pa da idem na opet drugi kraj grada da bi mogao da dobijem potvrdu da je auto tehnički ispravan. Mislim, totalna glupost i nebuloza. Čak smo stigli eto u ovom klipu da ostavimo ih bez tablica, ali zato je tu novi volan koji grmi, braćo, pogledajte koliko je dobar. Tražili su mi prvu pomoć, prsluk, trougao, gume su mi provjeravali, braćo, znači gume. Pogledajte samo ko nas šlepa. Ništa, eto, čuli ste, akcija, tako da pazite se, braćo, čuvajte se, skidajte te folije ili radite te ateste. Idemo lagano do Automoto Saveza, ostavljamo auto tamo, rešavamo sve, a mi se gledamo brzo, braćo. Pa gde ste, braćo, novi dan, te završili smo tehnički, idemo sada po tablice, pre toga moramo da čujemo kako je ispao široko, a? Mislim da je baš onako kulturica, iskreno. Neko koji je deo pozadi se tako dobro uklopio sa felama. Bukvalno je drugi auto, sad ću da vam ga snimim malo preko dana. Pogledajte koliko dobro izgleda sada iz profila auto. Sad, brate, reši tehnički, brate. Vraćene su, braćo, idemo nazad po Audija. Sad smo legalni skroz 100%. Stigli smo po Audija, braćo, sve je prošlo okej. Okay. Tu su tablice, kačemo ih sada na auto, idemo dalje. To je bilo to za ovaj klip, nadam se da ste uživali. Nadam se da vam se dopao široko, transformacija široka. Biće još jači, još brži, svašta nešto spremamo. Upalite taj like, izudarajte ga najjače što možete. Share, comment, pretplatite se na kanal, obavezno, ko nije. Zapratite nas na Instagramu također. A mi se gledamo vrlo brzo u sledećem klipu. Ćao, braćo. Ona slika mi je lošija.